Neradni dani povodom Dana državnosti 15. februara biće subota, nedelja i ponedeljak, saopštilo je Ministarstvo rada Srbije. Prema zakonu o državnim i drugim praznicima u Republici Srbiji, Sretenje, Dan državnosti Srbije je državni praznik i praznuje se 15. i 16. februara, navelo je ministarstvo. S obzirom na to da 15. i 16. februar ove godine padaju u subotu i nedelju, prema zakonu neradan je i prvi sljedeći radni dan, ponedeljak 17. februar.